može da ide njen brat ili otac ili neko kome je ona zabranjena, a ti nju ne možeš da čuvaš jer je ona tebi dozvoljena i ti izmišljaš sam, ti biš onako sa njom. Ona će doći sama i ona, nama je čeka njen mahrem. A ne on više od tebe da upozna. Pa ja jok, on više od zbog. Oće. Pa jok. Berina nigdje. Sarajeva nigdje, Istana nigdje nema ić. Puse ti sanela lava. Puse ti sanela lava. To je, e, Berina, to je glavni pijetao na ome TikToku. Najopasniji za žene. Najopasniji. Pratim ja par žena što su oko njega se motale. Nije da pratim, nego mi izlaze na fanpage. Ma ja, kakvi par žena, to je broj kakvi. Ja rabi Allahu. Ja njihove tuge, njihove muke što s njima sanjali više da komunicira. Pa ljudi, da vidite tog plaća. Je li istina da ona Maja Sarajka, Patak da te pitam, je li istina da Maja Sarajka radi u tvojoj toj, kako se kaže, gore taj kancelariji za filtriranje tih ženskih osoba? Ne radi ona, brate moj, nigde, nije to ništa. To kao prvo, to ti je jedna osoba koja vređa sav kompletan ženski rod. To je jedna majka koja ima svoju djecu koja nije sramota da izlazi ovdje i da ona proziva mene, da govori da moja starica radi u bordelima i ovo i ono, razumiješ? Gluho bilo. Djecu, pa ovako pa nako, ali ona ne zna da smo ja i ona haman se sreli, ona to ne zna. Ali znači ako bude. A šta je bilo? A ništa, žena si zaljubila za mene, u mene ko mutava, milion puta zvala, gdje da te vidim, jebem ti mater, gdje da te vidim, gdje upali kameru, evo ja sam vati, nema nikvi filtera govana, evo ja sam ovo. Ne radi mi kamera, ovo je ono, evo marš u pičku maternu, jebem ti majku, transvestitu, jedan. A to ona Maja što govore da masku on unosa sa AliExpressa? Kažu da je strašno zgodna i lijepa, tako svi kažu za nju. Ko? Pa Raja ova, ja sam slušao, ima neke prijatelje, neke koji je poznaju, kaže, to je upisne. Ajde, mala, ne znaje niko živ na svijetu, ne znaje ni mati njena. Ma znaju, kako ne znaju, ne znam ja sad, ja ne mogu tvrditi, ali čije... Ne zna, gdje poslušaj, brate, pomoć na cesti, poslušaj, brate, ne znaje niko živ, ni zna gdje... Živi, ona se meni davno javila preko TikToka, napisala pozdrav, ima problem. Ja mislim da ima problem s djetom, ako oni kaže mi, ako treba ja još dati para da pomogneš. Kaže, ne trebam, ako možeš dovu. Rekao, ja ti zamolčao Allah da tvrati tvoje djete. I onda ona malo pomalo počela objavljivati moje slike, telefon i na kraju gledaj šta radi. A zašto? Zato što ja nisam dao petoperca. Op, čuj. Ma ja nisam to ispratio, ali eto znam neku rajđu što su živjeli dole na cipu. Nju je zanimao samo u toj priči petoperac, ništa drugo. Ja. E, ti bi sada vjerovatno volio znati šta znači petoperac. Ma ne bi vala, ne mogu, ne interesuje me, znaš, ni petoperac, ni Maja Sarajka, nego sam čuo. Slušaj, brate, pomoć na cesti, idu PP, daješ ti ja broj, nazovi me da ti ja objasnim šta je petoperac. Ne mogu, niješ da me zapratiš, ignoriš, jer sam postao si jak na TikToku i odmah u nas sitni izbjegavaš. Nikad ja to, nemoj to meni da govoriš, ja nikoga ne ignorišem, ja laham sam krenuo vas, bojicu zaprati sad, ovdje ne znam. Zna, a imaju tvoji ti stjuardesi tamo, gleda, ja sam ti natapio jedno 40 miliona tapkanja i pisao, zaprati me, a oni mi samo prst sjedni pokazuju. Gdje napiš poruku, sad ja ću to uraditi odmah. Pa ne znam šta da ti napiši. Pa napiši Jesse Konjim, napiši Jesse Konjimno. A neću, može li Jesse Paripe, ne mogu Konju napisati. Može, Jesse Paripe, može. Jo, ljudi. Tako sti, evo, može li ta, evo je. Gdje je pošalj, brate? Eto, poslo je.
Vidi je dole. Šta si poslao? Pa piše Paripe. Evo Paripa na cesti. Završeno. Eto. Ja otrnio šerovo, lajkovo, tapko, nema šta nisam, ruže bacu. Do dva sata. Vi me svi ignorišete, ja digo ruke. A vi je Berine, ona još tapka, a ja kad uđem, ona tapka na prazno. Ja ću vidjeti ovo sada, le. Čangale, to je moja slika, ba, samo sam, to dok sam imao crnu kosu, sad sam se malo šišao, kratko i ofarbao. Čekaj, inače. čekaj da i ja tapnem. Tapkajte ljudi, tapkajte, bacajte šta, bacajte, ja i Har smo u potrebama, bacite nam šta. Morning Patak baš ima gledanost. A što se ba ne pali? Stan da te pitam, jesi ozbiljan kad kažeš da se niješ palci, jesi ozbiljan? Ozbiljan, 100%. Ne, hoću da vam dokažem da mi nije stalo do kojinca. A kome je ti da dokazuješ, aj ti sad meni objasni. Svima jebe. Mater, svima koji misle da sam ja taj što prosi i traži, njima jebe mater, normalnom narodu... Ali stani, ti si se predstavio ovdje kao inteligentna osoba, jel' tako? Da. Jel' tako? E sad, ako ti hoćeš da dokažeš, šta si ti dokazao njima, znači ništa, legenda, oni tebe napraviš elevatom, oni uzmaju pare, a ti čuči u nekom buđaku, tamo i hudi, i viči... Ja, ne uzmaju. Ne uzimaju mi pare, brate. Ma ne uzimaju, šta uzme? Pa jebi ga, znamo mi sabirat moj. Šta uzme čitav dan tu cvile, daj rožu, daj spije, daj ovo, daj ono, dobije 150 maraka, ne zna gdje goni. Ja 150 maraka dobijem ovdje u gostima sad. Nemoj da šerujem dvojici, dobit ću 1000. E, hajde vidi. Pusti to, pa nisam ja balavac mene na te fore, hajde vidi. Pa nije to, nego kažeš, hajde da vidim, valjda ću se ja ogrebat od 50 maraka, hajde. Neću, ja to ne radim, ja s tim ne bavim i... Ali ne zajebajem se sad, Boga mi se sad ne zajebajem. Šta ćeš ti dobit s tim što se ne upališ, samo ćeš i učiniti dobro djelo, ništa više. Aha, okej. A šta ću ja izgubit s tim ako se upalim? Puno. Puno ću izgubiti ako se upalim. Nećeš, puno ćeš izgubiti ako se ne upalim. Da ti misliš, brate moj, da sam ja od one Plješavice planine napravi. Pa imam ja srce i dušu, brate. Ali stani, jel ti misliš ovi ljudi koji se pune, gledaj sad ovako, gledaj, ovi ljudi koji se pune, oni će se puniti s tobom ili bez tebe. Ti si, eto, kao juče je došao, ljudi se punili. Otićeš, opet će se ljudi puniti. I sve te pare i to što si ti dijelio tamo nekome, onaj uzet će neki tamo trozubac, kako i ti zoveš, onaj sihribaz, ovaj, onaj peti, deseti, jel se slažeš sa mnom? I šta si dobio ti s tim? Jel treba da se Dalila smije, jel to treba, jel neko drugi? O što će se ona meni smijeti? Pa kako se neće smijat, vidi Levata, istirali smo ga odavde, eto. Nisu on mene istirali. Ljudi, mene da ovaj autohaus Berlin, Šerina Hrviše, Banovać nas. Istirala me moja publika. Ma nemoj, što? To nije publika. Da, zato što neće da šeruju. Ja im tri noći govorim. Share, ne, bacaj, ba, šerujte. A hoću da ti kažem. Hoću da ti kažem, ali sad te ne zajebajem, hoću da ti kažem što ti neće da šeruju, neće da te slušaju. Zato što si većinu svojih obećanja pogazio, da neš igrat s ovim, a igrao si. Nemoj tako, brate, ti stariji, ja bi te sad rekao da lažeš. Slobodno ti meni reci, ali ja hodam po TikToku, čujem ja komentare, slobodno ti meni reci, slobodno. Dobro. Kome sam rekao da neš s njim igrati, igrao si? Pa, sa većinom. Kome? Jednog? Evo ti, ajde krenut ćemo tvog zemljaka Hude, pa Alje, pa eto. Dobro. Jel se Huda javno nazvao na lajvu gdje ja imam 10.000 ljudi i rekao halal mi, molim te, kriv sam. Dobro. Šta sam ja trebao uraditi po tvom, ti se eto meni, stariji od mene, sigurno 10 godina. Pa dobro, tako izgledam, a mlađi sam ja od tebe, nego takav mi garaža bila.
Ali odšalim se, hoću ovo da ti kažem. Je li tvoj nivo biza Ivan da igraš sa njim? Jeste. Jeste? Jeste, samo da ga okrenem da mi ne psuje ni zašto. A dobro, jesi li ga okrenuo? Jesam. A vidi, a gdje si ga ba okrenuo, vidio, pa gdje ti bolan kretena okren, dragi pa sam. Pa je bolan, pa je gledao zadnji meč, pričali, ko ja i ti sad? Ko ja i ti što sad što pričamo, tako ja i bize odigrao. Bio miran, znači. Ja sam halalio, on me mirnel, pa ja sam halalio Alji, pa ono me, ne Alji, nego ono me Abetu, pa se posralo na mene, nema više halala, gotovo. Aj ti, okej, okay, evo neka bude da je tako. Porazgovaraj ti. Porazgovaraj ti sa svojom publikom, pa ćeš vidjeti onaj jesi li u pravu ili nisi, pa ćeš vidjeti. Jer nemoguće za 10-15 dana da te ignorišu tako, nemoguće je to. Nije mene niko ignorisao, prijatelju. Ja sam jutros u 4 sata imao 1700 ljudi. I mene niko ignorisao. Međutim, ja neću 1700, ja hoću 5 puta doba. I završeno. Kažu ljudi meni, halo, Sanele, sav TikTok je kod tebe, ne zanima me, meni je malo, haj čao. To lave, ne daj obrazat, bravo. Nisam rekao dajte mi pare, ja nisam nikad rekao ovdje, najviše para dobivam ja, ovo nikad u životu ne dobivam. Sanele, aj primaki se telefon vamo, pročitaj ovu poruku što ti ovaj ovdje smješko napisao. Gdje je poruka? Evo ti ovdje smješko, samo neki je neki smješko. Kaže ti poruka ovako, ima svakak, ali jedna od tije. Pomoć na cesti, sve si u pravu. Evo ti. Nemoj ti puno gledat šta gifteri. Gifteri su prevrtljivi, znaš. Oni su švalerčine, ovi gifteri. Oni sad, znaš, malo kod tebe, malo tamo, malo vamo, pusti giftere. I ovi što šeruju ti, pitaj, njih. Znaš. Ne, pa zašto bi ja njih pitao? Pa ne moraš, mislim, ne moraš ti. To je tvoje pravo da se pališ i gasiš, da radiš šta hoćeš, nego, znaš, ima ljudi koje si... Šta ja znam, neki je si razočarao, neki je si očarao i tako, eto, pa eto, zbog ti što si očarao. Ja nisam nikog razočarao, ja imam pravo na svoj privatni život. Ovi što mislite, da kažem ovim što mislite, da sam ja ljubomoran na Sanela, ja se ne palim, gospodo draga, ja sam sad došao kod Berine u goste, ja se inače ne palim, što ću biti ljubomoran na Sanela, neki on živ, izdrav, sebi, svojoj majci, svojoj djeci, nemam ja šta na njeg biti ljubomoran, ja ne tiktokam vam. Nego govorim ono što sam vidio, što čujem, nisam ja baš mentor neki. Da... Ti si čuo jedan, dva komentara, Burad, ja toga imam na 100.000 komentara. Džaba, ja hoću da pokažem narodu i vama svima da sam ja bio uvijek u pravu i nisam ta jajara. Pa evo sada je najbolje vrijeme da ja uđem. Ja sam kod ove sestre najmanje pol sata, već. Da. Ama neću. Ja kad kažem, evo, u kopalcu sad, meni da dođe jedna poruka ovdje, koja mene dirnula, ja se odmah upalim. Jebe se me što sam ja rekao da neću. Ne morate respektovati nekoga od koga možete nešto da naučite i ko vam je interesantan i ko u 3 sata ujutru ovdje igra kolo, pravi salte, uznemirava svi u familiju da bi se neko nasmio. Ja sad pričam realno. Svi mi pišu, daj Zejda, daj onoga Adu, daj Indiru. Da ja vam nešto objasnim. Indira je moje dijete. Bravo. Moj Allah stvorio onako, ali ja ne mogu više Indirom da se vežem. Ja ne mogu svaki dan da igram Indirom mečeve. Morate malo vi razumijeti mene. Sam ja jedini čovjek. Vi ste svi počeli glumiti ovdje sada neku ljepotu pa viču nemoj men gift da ti de njema, jebeva mame. Ne mislim na vas dvojicu, nemojte svat bukvalno. Ja znam kome ja psujem mame. Ja ne psujem narodu, nikome dobro, ovima glumcima. E, nemoj meni, gdje njemu? Pa ovi svi invalidi koji su se meni javili. Sad kao svi odu kod njih, ono, ajoj, sad ćemo mi tebe. Znaš koliko je to? Gdje upali komentare? Dobro. Znate li vi koliko je to providno? Koliko ovaj narod je pametan? Ovaj narod je provalio samo da sam ja upravo. Vjeruj meni.
Mi sad, oni svi vole Indiru. Jebo ti meni mater moju ako iko voli. Ja je volim. To su pravo, to su pravo. To lažu. Amo, pomoć na cesti, to su munafici, licemjer, jedni obični. Pa jesi ti vidio kad oni meni uđu, kako oni meni tepaju, kako oni meni ližu u guzicu, ližu ta žena gore, kako mi još puše kurac. Istinu ti govorim. Svi, brate. Ja, koga sam ja to od prvi dirno? Hoću od svih tiktokera, svima ću oprostiti. I Brajčetu, i Medi, svima, halal, halal. Ama ima da me poštujete, jebem vas u tiktokere. Ja ću vas pustiti svima da igrate sa mnom, amo na koljena. Šta ja trebam pustiti onoga Brajčeta, da nekome ispunjavam želju. Da on meni ono smeće nedovršeno psuje djecu, jel, a da ja odgrizem svoje nohte. Ha? Pa jel ti stvarno misliš da... Ono govno kojega vas presađivam psuje moju djecu. Kome sam ja ovdje psovu djecu? A stani, jel ti stvarno misliš da ti veliki tiktokeri će te poštovati ili tebe ili bilo koga drugo? Ne zanima, hoće li me poštovati, neću da ulazim, neće imat šansu sa mnom da igraju. Nikakvu. A da ja ovdje ulazim, glumim sad neki mozak, da igram samo sirotnjom, hoć kurac, pa nisam ja budala. Pa dobro, ja ima još... Da ja svako me tepam, da obilazim, da ovo, da ono, da oni meni tankaju. Nemojte vi biti papci, ja papak nisam. Ja ne pušim ove fore od ovih invalida u kolicima. Boli mene kurac za njima. Ja njih nisam nake stvorio. Ako ti ja pomognem jednom, nemoj me zvat milion puta, jebem ti mater. Ali da ti kažem, Lave, vidi, ali ima drugih tiktokera, što se baziraš na te propalitete i to, ne razumijem. Kada drugi tiktoker, aj nemoj zajebavat, ko je ovo ovdje uradio, brate moj, osim mene, nemoj zajebavat, ne bud fair. Ne, ja kažem, spominješ... Moja zadnja uplata je za Indiru bila 5700 eura, pa to sam tiktok nije uplatio za ovo sve vrijeme, samo Indira, zadnja. A ja na 5700 eura, 11.000 i 400 maraka, nešto malo manje. Ali stani, pače, gledaj, ti spominješ Brajčeta i ove bitangiće, ima na TikToku fini još jaki ljudi koji s kojim se može igrat, razumiješ da se ne revira. Ti ne razumiješ poentu priče. Ajde, gdje da razumiješ. Malo treba, kad imaju ovakvog prijatelja Jarana, da je smijeh, jega to, kad vidi da me neko nervira. Svi idete i blokiravate to, ništite to, ne dajte na mene, pa ne mogu ja sam. A moreš ti sam, Lave, moreš. A ma ne želim. Svima je ovdje bilo, ja pitao ovdje, a ne znate kako je mojim bubrezima kiću. To kralju. E pa ja sam u pravu. Ja mogu biti sad u garažu sjeti materom svojom, Mikijem, zemavacom, biti u levo, neću. Ja ne živim život, shvatite jedna stvar, ja hoću uživati. Ali stani patak, vakcinisali su ti Balkanku, nemoj tako, jebi ga, poslušali ste, išli su njoj vakcinu, udarli, znaš, nemoj. Neću više da pričam, moraju se naučit pravila. Kada vide da me neko iznervirao, ne želim ja da pričam šta on trebaju raditi. Moraju da rade sam to. Jer ja kad kažem, idite sada, blokirajte ovu Berinu, one čuje i nama se ugasi. I kako ćemo je, ali ako oni vide na mene ovo... Ali da te pitam ovo sad evo, kakav si sad s Balkankom? Nikakav, zato što je smeće, što ne znam da priča. Ono je jedna obična rospija drolja, koja kvari ugled svim ženama. Ne branim ja ni ve druge žene što će ovdje. Ali su bolje od nje. Da, ali šta sam htio reći ono... Šta je one? I vi puštate priliku da ona drži govor negdje. Ali stani malo. Okej, poštijem te, ali sad sekundu. Halalio si Hudi, halalio si Alji, halalio si Brajčetu, halalio si onom kratkom, kako ga ti zoveš, Mimnel, jel? Pa što ne možeš i Balkanki halaliti? Neću. Pa što? Pa ne zato što ne zaslužuje to. A po čemu su ovi zaslužili, a ona nije? Koji?
Pa ovi nabrojani što si im halalio. Odazvao me čovjek javno pred 10.000 ljudi kaj vrate halal mi, molim te kriv sam. Nemoj ti pa govoriti da joj neći da halalim. Nemoj pa rekao ti. Da halalim, rečet. Niko ti nije rekao, nego kažem što, a, Balkan ja im halal. Ja trebam da on dođe ovdje, da on mene kesla si, da ja jedem živce i da čekam kad će on reći, gdje mi halal. Ama neće on doći. Tebi halal, mrš. Ha? Ja sam te samo pitao što ne možeš Balkanke halal, samo sam te to pitao, a ništa nisam, a ti tvoja stvar, kome ćeš halal, kome nećeš. Ja ovdje u ovoj igri sa tim halalom i ne halalom ne gledam uopšte od koga imam korist, od koga nemam, ja nisam taj tip. Ali gdje ti me sad, brate moj, reci, šta će ta men Balkanka u životu, da mi samo objasni. Samo da mi ovaj narod moj jebe mater. Ali vidi, isto će ti zbog brajčeta to uraditi. A neće mi zbog brajčeta, jer ja neću brajčetu halalti, šta je te? Okej, okay, okej, okay. Eto neće halalti, samo eto, ne mora, eto što se sad stresiraš, šta je reći? A zato što uvijek isto ponavljaš, gdje je halal, ne mogu halalti, rekao mi ko je ljigav. Ali reci mi ko nije ljigav ovdje od velikima, aj reci mi ko nije ljigav. Ko Danele. Dođe fino Danele. I kaže, Danele. Zvini, pretjero, molim. Dođi ti u Sarajevo da mi jedemo, pusti se ti prepirki, bolan, dođi ti da mi jedemo. I to je lijepo, eto imaš poziv, vidi. Dođi ti da mi jedemo, samo pusti. Samo malo, samo malo, sad ćete vi vidjeti koliko ja vrijedim, selam aleikum.